Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna, ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape. Oci, dobroveče. Svim pravoslavnim vernicima čestitamo najveći hrišćanski praznik pozdravom Hristos Vaskrse. Velika mi je čast da je baš naša večerašnja gošća, duhovna interpretatorka duhovne muzike, Divna Ljubojević. Dobroveče, dobrodošla i Hristos Vaskrse. Vaistinu Vaskrse, bolje vas našla. Očigledno da je Vaskrs jedan poseban datum u vašem životu, osim toga što ste hrišćanka, da evo sada dobijamo praktično tradicionalni vaskršnji koncert koga očekujemo s nestrpljenjem 20. aprila. Jeste. Počeli smo lepo najavom koncerta, a pre nego što i ja sad kao zvanično najavim koncert, vratila bih se na to da je za mene Vaskrs ima poseban značaj. Mm-hmm. I sad zaista mislim da ne samo za mene. Možda neko neosvešćeno daje značaj tom prazniku kao nekom velikom prazniku, ali za sve nas ljude je to praznik nad praznicima, šansa za novi život, šansa, kako uopšte dokučiti toliki dar kao što je šansa za novim životom. Postati novi čovek. I sa taj veliki Vaskrs imamo praktično mogućnosti da svakodnevno ponavljamo, jer svakodnevno ustajemo sa postelje koja je mogla da nam bude grob i svakodnevno vaskrsavamo tim malim Vaskrsom, a sad zamislite taj veliki Vaskrs gde znamo šta se desilo i šta posle toga imamo. Ko smo posle tog Vaskrsa našeg Boga Isusa Hrista? E sad to, kad kažete znamo šta se desilo, postoji oni ljudi koji kažu ne verujemo u tu priču. Pa dobro. To je sloboda zaista. Da. Ali mislim da svako ko se baš tako deklariše kao neko ko ne veruje i čini mi se da ni sam nije siguran u to što govori. Tu zaista nema šta da se ne veruje. Tako je. Ne, hteo sam baš da kažem nešto, da se napravi ta razlika između tog kažemo umnog ili kognitivne spoznaje da li Boga ima ili nema, ili sada u neku praznu veru gde kažemo verujem ili ne verujem. Ja želim da dam akcenat na doživljaju tih ljudi koji žive tim načinom života i koji zaista veruju da je Hristos bio, postojao, umro i vaskrsao. Dakle, kakav je vaš doživljaj, to možete to nekako da nam opišete, iako pretpostavljam da nije baš tako lako opisivati unutrašnje osjećanje. Pa jeste, i čini mi se kada se ona opiše da prestaje da biva ono što jeste kada ostane unutrašnje, naravno. Reči su slab način da se to opiše, ali ono što mene jako raduje je to što ja stvarno verujem u Boga i znam da ako ništa nisam uradila dobro u životu i ako se nisam ponašala onako kako bi trebalo, ako nisam činila sve što je trebalo, da će me vera spasiti. I toliko sam srećna što zaista verujem svakom porom svojom i svim bićem svojim. Ne mogu da vam objasnim uopšte to. To je, za mene je to, ne znam. Ne znam šta bih da ne verujem. Ne znam. Nikada se sumnja nije? Ne, nikada u životu. Ali zaista, baš nikada u životu. Da. Do kraja. U svemu verujem. Sve, znači, je tako kako kažu da jeste. Kako jeste. Da. Pa dobro, i sami kažete da ste imali sreće u vašem duhovnom životu, jer to ste od malena prihvatili. Dakle, roditelji su vas, jel tako, vodili u crkvu. Jeste, a mislim da
Mislim da je i imam sreće što sam porasla u duhovnom životu, što imam sreće. Ja mislim da imam sreće. Ljudi koji nisu od detinjstva u veri misle da imaju sreće jer su ipak u nekom trenutku shvatili da treba da je pronađu i da joj dođu i da joj služe i da budu hrišćani. A ja nekako zaista smatram da sam imala blagoslov da porastem kroz veru. Znači, verovatno Bog je znao da možda ja to ne mogu kao odrasla da primim i tako mi je dao nagradu, dao mi je dar bez zasluge, naravno, da porastem u veri uz roditelje od detinjstva i uz duhovnike koje sam imala sreću da poznajem, da sa njima pričam, da sve nedoumice koje sam imala rešavam. Danas razmišljam koliko je teško možda ljudima koji bi tražili put do vere uz pomoć duhovnika. Jako je teško naći pravog duhovnika danas, na primjer. A ja sam, eto, kao dete i ne znajući imala priliku da porastem uz njih. Ali vera, znači, ipak čini mi se da se dobija kao dar. Ta neka čvrsta, nepokolebljiva vera se dobija, čini mi se, kao dar. Čovjek se i trudi, naravno. Puno puta sam čula, jao, kao oslabila mi je vera, ne znam šta ću, pa molim se Bogu da mi povrati veru i tako. To je isto jedna velika borba, neprestana borba, da ne posustanete u veri. Pa što kažete da možda ko nema taj dar, da ne može da poveruje tokom čitavog života? Pa ja mislim da se taj dar stiče trudom, željom i radom na tome. Ne dobija se dar samo po rođenju, dobija se dar tokom života, pa svi smo mi svedoci sopstvenog života i darova koje smo dobili tokom života. Nije samo ono kao rodiš se pa dobio si to što si dobio. Hvala Bogu da je tako, inače mislim inače nema nade ni za što. Da, govorite o vašem duhovnom uzrastanju. Sigurno taj doživljaj nije isti kada ste bili mali i sada. Kako vidite te razlike? Prosto kako su izgledale te vaše etape, faze duhovnog razvoja? Jo, zaista je o tome teško pričati nekome ko je, kažem, porastao u tome. Mm-hmm. Da sam bila bogotražitelj u nekim odraslim godinama, to bih sigurno vrlo dobro mogla da objasnim, jer bi to bio proces i razmišljanje i planiranje, da kažem, u nekom smislu, istraživanja. Ovako zaista je teško objasniti etape. Pa mislim da ne postoje neke etape u veri. Postoje iskustva koje čovjek dobija sa godinama, naravno, i sa prilikama koje mu se u životu ukazuju za ovu grešku ili onu ne grešku. Tako da u tom smislu, naravno, životne etape i vera u njima postoji. Mislim, postoje etape. I tu je velika stvar kako vera očvrsne, na primjer, kada imate neke čudne situacije u životu, koliko vera znači i koliko može da vas spase i koliko može da bude čvrsta i da se pojača. A isto tako može i da malo klone. Da. Ajmo još malo o Vaskrsu. Dakle, koje su to prve slike koje pamtite? Kako se proslavljao Vaskrs u domu Ljubojevića i kako danas? Pa, verovatno pamtim isto što i svako dete vezano za Vaskrs. Jaja, šarena jaja. Fantastično to je za mene bilo, verovatno, kažem, kao i za svako dete, pa čak i ne za dete, i za ljude. Onako neka glavna slika doma u kome se proslavlja Vaskrs. Ali, ono što prethodi toj trpezi i domu u koji se vraćamo jeste crkva. U našoj porodici se na vaskršnju liturgiju išlo ujutru u 4 sata. Tada je u manastiru Vavedenje bio taj divan običaj da se služi liturgija ujutru u 4 i da praktično sa zorom dolazi Vaskrs. To je
to je nešto tako upisano duboko u mene da neopisivo je lepo i uzbudljivo je za jedno dete koje u tim godinama prisustvuje vaskršnjoj liturgiji na taj način, kroz buđenje i prirode i svega pred crkvom, pa u crkvi. To je zaista, ne znam, neopisivo lepo. Neopisivo lepo, ne znam kako bih čak i opisala da to ne umanjim lepotu i ne znam, tog trenutka. Ali ajde da probamo, na primjer. Dolaze ljudi, još je noć, oko 15 do 4, još je noć i dolaze ljudi, skupljaju se ispred crkve, ulaze u crkvu, sveštenik izlazi noseći sveću i kaže priđite, uzmite svetlost, i mi svi uzimamo, ja kao dete isto uzimam svećom svojom to svetlo, sveće sveštenika iz oltara koje je izneo i onda izlazimo svi napolje, zatvaraju se vrata crkve i onda počinju ophodi oko crkve, čitanja, pevanja Hristos Voskrese i na kraju kada se to sve završi, sveštenik udara krstom u vrata i vrata se otvaraju. I ja sam zaista imala neviđenu radost gledajući kako se to zaista na čudesan način otvara. Bez ikakvih nekih otvorena su vrata pa on kao nešto malo cimne pa se to otvori. Baš je bilo tako čudesno. U to vreme su u manastiru liturgije služili sadašnji mitropolit Crnogorsko-primorske Amfilohije, tada je još bio naš otac Amfilohije, onda vladika Atanasije Jeftić, tada je bio i sadašnji vladika Irina Bulović. Znači, to su ljudi koji su učinili te službe kojima smo prisustvovali još lepšima. To je stvarno značajno. Za dete pogotovo. Da, vi veoma brzo prinosite vaš dar tim službama i koliko je meni poznato, već sa 10 godina stajete za pevnicu manastira Vavedenja. I to je to kad pročitamo sebi, na primjer, učila je pevanje u pevnici manastira Vavedenja, pa onda dolazi pitanje, a tamo ste i stanovali, tamo ste bili u internatu. Dakle, ne. Ja sam sa 9 godina porodično smo došli prvi put u Vavedenje i ja sam tamo čula Mati Agnju pokojnu kako peva i to je mene potpuno osvojilo, oborilo me i otvorilo me potpuno ka tome. Ja mislim da je to presudni trenutak za ovo dalje što se dešava, što se zove moja karijera, što je u stvari moj život. A to je duhovna muzika. A onda je ona prepoznala moje mogućnosti, moj dar i ja sam pevala na službama sa njima. Praktično sam učila u praksi, kroz sve službe učila sam službu i bez nota i bez tekstova. Ja sad, ne sada i kad sam odrasla, jel da, kad sam počela i da radim sa horom i tako, onda mi je palo na pamet da uzmem neke tekstove koje nikada nisam imala ispred sebe i da vidim da li sam ja to dobro uhom svojim čula. Dakle, apsolutno besprekorno. Zahvaljujući fantastičnoj dikciji pokojne Mati Agnije, koja je pevala tako da je jedno dete nepoznat tekst moglo da potpuno memoriše. I bila sam zadivljena time. Bila sam zadivljena da je to tako. Dakle, ja sam pratila službe, pratila u svakom smislu pevajući drugi glas. Volela sam da pratim Mati Agniju koja je pevala prvi glas, a i pratila sam redoslede i tako. I sad razmišljam da sam morala sedeti kod kuće i učiti redoslede, liturgija ili tako, to bi stvarno bilo mučno. Ipak je Bog mene imao na umu i dao mi je sve to kao malo i da prođem kroz sve neosetno kao kroz bistru vodu i da sve ponesem sa sobom. To je baš, hvala Bogu. Da, evo kad pomenuste i tu reč hvala, hvala i vama što niste nezahvalni, jer čini mi se da ne propuštate priliku da pomenete Mati Agniju, koliko je značajna u vašem životu i znam da koncerte završavate sa njenim imenom. Pa jeste, ali prošlogodišnji koncert u Sava centru sam završila spontano, setivši se jedne pričasne pesme Gospodi usliši, koju je ona sa mnom u pratnji
i sa pokojnom Matije Vlampijom i, ne znam, Pelagijom, tako pevala. I toliko mi je to bilo, ne znam, baš me onako potrčalo iz mene, iz usta mojih, da kažem da će to biti i da ćemo to otpevati, i mislim da je, ne bih nikako drugačije taj koncert mogla da završim tada, znači, nego tom pesmom. Da, zahvalna sam, naravno, zahvalna sam Bogu koji me uputio na nju preko roditelja i tako. I ona je bila zaista specijalna žena u svakom smislu. Po monahinja čemu? Žena. Pa po svojoj Bogom danoj prirodi, koja je bila gospodska u onom pravom smislu te reči, smirena, oštroumna, bogata, darežljiva, puna ljubavi, ali strogosti neke, pre svega prema sebi. Ta strogost se nikada nije ogledala u namrštenom licu ili podignutom prstu, ili, nego u pravim rečenicama kojima je ona govorila istinu. Šta može biti strože od istine, pogotovo za dete? Mislim, baš je zaista skoro kao moj treći roditelj na neki način vršila uticaj i vaspitala me i duhovno i ovako. Da. Da, baš mnogo sam je volela. Kreće onda i vaše formalno muzičko obrazovanje? Da, ono je krenulo u 8. godini, formalno muzičko obrazovanje, da. Da, ali kažete da prosto kroz čitavu vašu karijeru, ako to možemo da nazovemo, da se kao neka sila praktično da je upravljala tim vašim životom, pogotovo tim vašim muzičkim darom, kako ste ga razvijali i kako je to sve teklo. Da je bilo malo vaše intervencije praktično u tome. Pa, ja stvarno imate takav osjećaj? Ja imam takav osjećaj i mislim da imam, Bože, ja samo imam, ja imam blagoslov, ali stvarno mislim da imam blagoslov da sam, da se prepustim. Ja sam apsolutno bila prepuštena tome. Nikad nisam razmišljala o, kako da kažem, o usavršavanju. Nisam sa namerom te vrste da usavršim, da bi, ne znam šta to bilo. Ja sam radila sa ljudima, učila sam i to, prenosila sam im znanje, sebe učvršćivala u tom znanju, o poretku, o toj muzici, to sve, ali je to išlo baš nekako potpuno, ne znam, baš rukovođeno, kako da vam kažem, rukovođeno glavnim rukovodiocem. I ja sam jako ponosna nekako na razvojni put svoj, u kome sam ja se trudila, ali nikad nisam imala osjećaj neki da se mnogo trudim. Baš mi je dato. Da, baš tako i pevate sa neverovatnom lakoćom, bez ikakvih grimasa na licu, prosto stiče se utisak kao da ste zaista provodnik da. Neke božanske muzike i... Pa sigurno je, sigurno... To se onda i tiče naših srca. Dar je čudo, kako da vam kažem, nema tu. Neću da kažem da čovjek, i uvek i koristim priliku da kažem da čovjek treba da radi na svom daru. Naravno, zašto smo ga dobili, ali pre svega treba da radi na njemu, da bi mogao drugima da prosledi nešto što je dobio. Znači, na taj način ne bi trebalo da sedim kod kuće i da pevam i, ne znam, da se usavršavam zbog sebe, nego da mogu da prenesem to drugima. Bilo koji dar da je u pitanju, na njemu se radi na taj način, da biste mogli da podelite sa drugima, jer ste dobili nešto i red je da i vi date. Znate šta sam zapamtio? Pavle Aksintijević, kada mi je rekao da je problem današnjeg čoveka i tih talentovanih ljudi, što oni ne kažu da su darovani, već da su daroviti. Na neki način prisvajaju to kao da je to njihovo. Pa jeste, to je tako, baš tako ljudi i kažu da su nadareni, daroviti, da.
Da, da su u suštini... Ali u egocentričnom smislu. Toliko razvili, smislu. Jeste, toliko oni razvili nešto, da, skoro, kao da i često kažu ljudi da je procentualna šema njihovog uspeha 10% talenat, 90% rad. Ja pa tvrdim potpuno drugačije. Mislim, može neko da radi, to je lepo, da bude vredan, ali ako nema šta da radi i oko čega da se trudi, to je besmisleno. S druge strane, onaj ko ima veliki dar, on u sebe uključuje i taj rad. Uključuje neko usavršavanje i veliku količinu savršenosti tog dara, da, mislim, ipak mislim da je 90-10. Da. Ali postoje naravno stepenovanje, veličina dara ovakva, onakva, ali svako ima dar i ljudi zapostavljaju svoje darove želeći da imaju tuđi dar i to je isto velika greota i to je neko današnje stanje. Skoro, ne znam, neko me negde pitao ili sam možda neki intervju uradila, ne znam, pa sam iskoristila neki izraz spisak popularnih darova. To je danas, znači, kao popularno je znati da pevaš, popularno je znati da, ne znam, igraš i to je to. Ako nemaš to, onda si propao u životu. Da. Zato što se to danas traži. Da, pevanje je dar za kojim mnogi čeznu. I da, kada ali bi ne znam se pravila... iz kojih razloga. Da. Ne znam iz kojih razloga ljudi čeznu za darom pevanja. Jer mnogi koji to... nemaju neki baš izraženi dar pevanja se jako trude oko toga da bi to unovčili, da bi taj svoj kao dar, neki prosečan, da kažem, talenat, ajde, sa puno rada da bi ga unovčili. Ne znam šta su te težnje i želje. Pa neka imanentna, da. Imam jedno pitanje, ali prvo jedna ilustracija. Pokojni Pera Kralj mi je rekao, kaže, ja kada bi znao da pevam, ja ne bi govorio. A pa dobro, to je lepo. To je lepo. To je lepo. Jeste pokušavali da onako filozofski proniknete u to šta je pevanje, šta je muzika, odakle nama ta imanentna potreba za tim? Pa jeste, ja ne znam... Nikad nisam razmišljala da imam potrebu za pevanjem i zato možda ja nisam ni dobar sagovornik. Da. Jer kod mene je to sve toliko, kako da vam kažem... Kao disanje, da, kao razmišljate. Kao disanje, da. A onda s druge strane, taj koji ima potrebu da peva, očigledno shvata isto što sam ja malo pre rekla, da je to zaista direktna linija sa nečim što ne vidimo, to je Bog, a koji je prisutan. Jer ta neopipljiva stvar, kao i Bog... koga ne možete opipati, jasno je da je jedno. Muzika i Bog. Kako vi kao hrišćanka primate te razne komplimente koje idu od osoba sa anđelskim glasom do ovih šarmantnih, kao što je Bajaga rekao, Zdravlje Leskovac i Kristal Zaječar. Pa ja nisam bila mnogo pristojna u svojoj prošlosti vezano za prihvatanje komplimenata. Ja sam praktično bila neka vrsta divljaka. Kad mi se da komplimenta, ja onda ne znam, kao da me neko ošamario ili šta je znam. Da, onda sam u nekom trenutku shvatila da time iskazujem veliko nepoštovanje prema ljudima koji su skupili snage uopšte da kažu nešto tako i da je to zaista s moje strane vrlo, vrlo grubo i neodraslo i tako. Tako da sam sada naučila sam da prihvatim i da zahvalim ljudima koji znaju da kažu da je to tako kako ste rekli, da ne pominjem. Jer ako toliko ljudi to kaže, pa mora da jeste tako nešto. Nemam sad ja tu mnogo mesta za neko razmišljanje dalje. Jer sam u principu mi smeta pre svega pohvala nečija i znate kada se neko analizira pa kao aha, to je tako divno, to je aha.
ja volim da se divim nekome. Ja volim da se divim nekome jer mislim da je to jedino pravo gledanje na nečiju umetnost ili na nekoga kao ličnost. Da mu ne tražite zamerku. Kada se divite nekome, to je nešto što ne podleže ta osoba ili šta god što je izašlo iz te osobe čemu se divite, ne podleže zakonima neke vaše korekcije, želje za nekom analizom i to. To je to što vi volite čemu se divite i tako. A kada ljudi krenu da daju komplimente, pa ne znam, nekako mi se sve čini da danas misle da mogu da ga daju, a sutra opet mogu da kažu pa nešto nije baš, mislim. Ne, to je bila neka jaka misao u mojoj glavi svaki put kada mi neko da kompliment. Dok nisam naučila da ipak ispoštujem to i da kažem dobro, hvala. A dobro, kome se vi divite? Ja se divim svima koje volim. Svima. Ovako u umetničkom smislu? U umetničkom smislu se divim Mladenu Jaguštu, na primjer. On je ovako za mene jedan fenomen, energetski fenomen, jedan čovjek velikog znanja koji je tako lako nosi, koji nikoga ne opterećuje, a koji prožima muziku koju on stvara sa svojim ansamblima. To je vrhunac skromnosti, jer talenat, pravi talenat daje skromnost, mislim, to nema razbacivanja, jer ste dobili, nemate šta vi tu da sebe da razbacujete. Mm-hmm. Skroman čovjek, a vredan, nevjerovatan. Njemu se divim. Njemu kao umetniku, kao čoveku se divim. Znate šta mi danas nešto palo na pamet? Šta? Rođeni ste na Blagovesti. Jeste. Možemo li reći da ste rođeni upravo zato da vašim blagim glasom širite blagu vest, što bi bilo evanđelje? Ja se svaki put potresem kad se setim praznika na koji sam rođena i kad se setim šta radim. I to mi je toliko neverovatno i toliko mi je to potresno da ne smijem da razmišljam uopšte o tome. Ovo sve što ste rekli, mm-hmm, je to Gavrilo kao blagovesnik. Ja zaista imam iskustva, da kažem, svog nekog blagoveštenja, blagovesništva Boga ljudima kroz razne potresne ispovesti koje su ljudi meni pisali, tako opisivali. Baš je, ne znam, to je nešto što ne bih dirala, ne bih, mm-hmm, o tome pričala. Dobro, ali tu se pokazuje da vaša umetnost ima i misionarski karakter. Pa sigurno, ona jeste, ona ne može drugo ništa ni imati nego misionarski karakter. I to opet nehotice, nije sa mojom namerom, ali evo, sa Božjom namerom, to je neka veća namera. I baš zašto je, da kažem, moja koncertna karijera vezana za inostranstvo, za neki inoverni svet, u stvari drugi katolički svet, protestantski. Zašto baš tamo i zašto oni fantastično primaju, ali fantastično, mm-hmm, primaju nešto što tobože ne razumeju, jezički ne razumeju, ali ćelijski razumeju. Da, je li reakcija svugde ista? Verujete, stvarno. Da ne baš verujete. Ista. Je negde možda hladnije, toplije? Ne, ista je u smislu oduševljenja tim sudarom koji su imali sa, ne sa mnom, nego sa time što su čuli. Naravno, pa različiti su narodi, različiti su Rusi od Francuza, od Poljaka, od Italijana, mislim, to je naravno u tom smislu obogaćeno onda i samom prirodom nekog naroda, je li tako? Ko je najemotivniji? Ko je najemotivniji? Kao publika? Pa ne znam šta da vam kažem ko je najemotivniji. Možda Italijani. Ne, možda Italijani baš. Ali ne milanski, na primjer, nego barijski Italijani. A Rusi su pa opet potpuno
u svom duhu od ikone do sekire, oni su stvarno neverovatno naglašeno reaguju. Ali oni pa znaju, na primjer, o čemu ja pevam i zato ne mogu nekako od njih da uzmem da. Kao mernu jedinicu za to, ali Italijane, da, oni su baš su dobro reagujući. Dobro reagujući. Francuzi isto fantastično reaguju, ali oni imaju potpuno drugu prirodu, drugačije to prikazuju. Eto. Evo, proslavili ste i velike jubileje, zaista toliko godina se bavite tom čudesnom muzikom i vidim da vam je posebno drago to što, na primjer, prošle godine je vaš disk koji je objavio PGP RTS bio najprodavaniji. Da. Kao da ste i vi primetili da se možda mi stidimo, ne znam kojim povodom, upravo naših bisera, kulture, umetnosti, duhovnosti, je li tako? Da. Ali vaš rad je nekako uspeo da dođe i do tih uspavanih srca ili iz ko zna kojih razloga ljudi koji nisu imali uho do tada za to. Da. Pa, baš je lepa stvar to što je 25. album, pošto do tog prošlogodišnjeg albuma smo Melodija izdali 24 albuma, što u inostranstvu, što kod kuće. I baš je lepo da prošle godine, kada je bila 25. godina našeg rada, postojanja, se izda i taj 25. disk i to, eto, da kažem, pod kapom zvanične nacionalne kuće PGP RTS-a. I to je, čini mi se, za mnoge ljude koji godinama slušaju duhovnu muziku, bila kao neka zlatna medalja za dosadašnji postignuti uspeh i da to što su oni slušali duhovnu muziku nije ono katakombna varijanta, nego da je sada to nešto prihvaćeno, da je to sad priznato i da to sad jedna zvanična kuća ima kao najprodavaniji disk te godine. I ja sam se baš zbog toga jako lepo osjećala, zbog ljudi za koje znam da, mislim, da slušaju godinama to, ali jednostavno došlo je vreme sada, a nije bilo vreme ranije. Ja sam verovatno neki izvođač te muzike koji je najprijemčiviji, koji nekako otvara vrata, tako da evo, pionir, misionar, što da ne, baš je lepo. Ma pionir ste u još jednoj stvari. Dobro. Pa učestvovali ste u prvoj hologramskoj operi. Istina, Telesio. Gde ste taj podatak, jeste. To je bilo 2011. godine i to je bila prva hologramska opera na svetu, posle toga je bila postavljena neka, čini mi se, u Metropolitanu. Objasnite malo kako to izgleda. Pa to izgleda, pa dok se radi, ne izgleda, radi se na tome, a posle sednete lepo u publiku i onda gledate sebe na premijeri. Baš, u hologramskoj projekciji. Baš je to lepo. Interesantno, muziku je pisao Franco Battiato, inače jedan ovako renesansni umetnik, svestran čovek i slikar i pisac i muzičar i kompozitor i pop i rock i klasika, mislim sve. I divan je čovek. E pa on je posvetio tu svoju operu, to mu nije prva opera, ali je prva hologramska, naučniku takođe renesansnom Telesiju. I nekako je došao do mene, ne znam sad stvarno kako je došao do mene i pozvao me i ja sam sa nevericom i sa oduševljenjem otišla u Italiju da snimamo tu operu i bilo je baš je bilo uzbudljivo. Eto, Bogu hvala, ima i drugih poziva. Naprimer, vaša interpretacija Vivaldijevog Jerusalima. Aha, jeste, to je bilo... Bila završna pesma filma Human. Jeste. To je drugi film Jan Ortus Bertrano, koji je inače jedan od najznačajnijih fotografa svetskih. I on je mene zvao kada je radio prethodni taj film koji se zvao Home. Međutim, ja sam tada, neke druge stvari su mi bile važnije od toga. Razmišljala sam više o prolaznosti nego o tome da uradim nešto što vredi. Pa sam odbila taj projekat kao
Međutim, sada kada se desilo, kada mi se dala druga šansa, što nije često, ja sam prihvatila opet sa velikom radošću, išla sam u Pariz da snimam u Babel studiju. To je izvorno Jerusalim je, da bome, Vivaldijeva kompozicija, ali ju je za film Home Human priredio Armand Amar, takođe jedan tamo poznati kompozitor, nama nije, izmenivši aranžman, obogativši aranžman i tako. Ja sam naravno tu pravila neke svoje improvizacije i to je izgleda dobro isto. Dakle, od Bajagine pesme, je li tako? Da. Od Kada tebe volim. Jeste. I možda još veće i lepše iznenađenje sada ova pesma u škripcu Siđi do reke. Jeste, jeste. Ajmo i o tome malo, kako je do toga došlo. Posle ćemo malo i analizirati ovaj spot. Da, dobro. Kako je došlo? Pa, prvo je obrađena Bajagina pesma Od kada tebe volim, a povod je bio neki dobrotvorni koncert u Zvezdara teatru za kupovinu klavira jednom talentovanom pijanisti. I Peca Popović je smislio da to bude veče sa ženske strane jastuka, se zvalo, na kome će dame raznih umetničkih, da kažem, profesija pevati neku od Bajaginih pesama. I kada je to Peca mene zvao i pitao da li bih ja sam rekla da bih, ali eto, kao jedina pesma koju bih mogla da pevam jeste Od kada tebe volim. Pa sam se raspitivala da nije neko već izabrao tu pesmu i kao ne, nije, aha, to odlično. Ja kažem, to je jedina, to je pesma koju ja najviše volim od njegovih pesama i Bajaginih, i tako smo se dogovorili. Onda sam ja pitala ko će mene pratiti, ja sam mislila da će to bend, međutim ne, kao naći ćemo neki aranžman, ajde ti smisli. I onda sam se setila Intermezzo kvarteta sa kojima sam već, a povodom nekog pecinog DVD projekta učestvo na toj promociji sam sa kvartetom Intermezzo pevala kao i svi tog dana na pozornici Yesterday, i setih se njih, one su to fantastično uradile, i onda smo napravili aranžman one i ja i malo to tako vežbali, i tako je to počelo u Zvezdara teatro. Onda su nekako to je ostavilo neki dobar utisak. Meni je bilo lepo, to se videlo, jer volim tu pesmu, i to je tako bilo nekako baš dirljivo sve. Onda je nekako došlo do te godine da bome sam imala koncert koji je trebalo najaviti. Kako se okolnosti nameštaju, pa kao da li bih ja to najavila na prvoj televiziji, ne znam, kod Ivana Ivanovića u emisiji, koncert, pa kažem, ja bih, ali kako tamo da pevam nešto, mislim, duhovnu muziku baš nije primereno, nije emisiji. I onda sam se setila da bih mogla, eto, da otpevam to, kad već postoji. E, tad kad smo to, i tad se i Momčilo isto pridružio na sceni, kad smo to je bila inače neka 300. emisija, pa povodom toga, pa smo to sve sklopili, ja sam najavila koncert, i posle toga je to je baš odjeknulo. Mislim, i taj snimak iz Zvezdara teatra je bio na YouTube-u okačen, svi su to nešto gledali, ali to posle te emisije, to je baš bilo onako burnih reakcija, pozitivnih na to. E, onda sam ja rešila da, kao i Momčilo takođe, da ostavimo neki trajni zapis toga, i onda je Voja Aralica uradio fantastičan aranžman. Snimili smo u studiju i to sada može da se isto posluša na YouTube-u. E, kada se to sve već desilo i kada smo Voje i ja nekako se lepo sklopili kao saradnici, onda je naravno došlo do ideje da bi još nešto moglo, i tako je došlo do pesme Siđi do reke. To je vaš izbor? To je moj izbor, da. To je pesma koju mnogo volim i koja je obeležila, mislim, jedan deo ga izmislio položaj. Znači, ljubav je to što nam treba. Sve ostalo možemo da imamo i ne moramo. Ljubav i vera i nada.
ja silazim dole, videli ste čamac, ako niste, pogledajte spot, vidjet ćete čamac. Ne, i ja sad u tom trenutku i očekujem, imam pogled prema levo i očekujem možda da me neko spasi. Očekujem da će doći ta neka, da kažem, ljubav. Da ta moja vera, jer ja ipak sve to odbacujem i želim da nađem ono što je pravo, da će se to sad baš u svakom trenutku pojaviti. To se, vidi se buć, ali nema noge unutra, nema ničega. Vidi se klokotanje. Da, vide se ti mehurići. Ali dobro, ja navijam za vaše tumačenje. Da, pa to i jeste tumačenje. Sad, kako to drugi vide, neka vide. Zašto da ne? Evo, stigli smo skoro do kraja. A nismo najavili koncert. Da. To je odložena najava koncerta. Znači, koncert ove godine, već tradicionalni koncert povodom Vaskrsa, bilo je dve godine u toku posta pred Vaskrs, a sad ove godine 20. aprila će biti u Svetloj sedmici. Radujem se jako tom koncertu. Konačno zaista ta velika sala će imati jedan tradicionalni eto, vaskršnji, da kažem, koncert. Ona to nije imala do sada. I biće jedan hram u tom trenutku. Hram kulture i hram, pa Sava centar. Divno. Da. Hvala vam i na toj intuiciji, jer upravo sam teo da pročitam reči Matije Bećkovića, koji je gotovo identično to i opisao, jer je bio na vašem koncertu. Da. I kaže, bio sam neki dan na koncertu Divne Ljubojević, tu je bilo 3.500 ljudi, ličilo je na najlepšu službu u najlepšem hramu na svetu. Bila je to delikatna, diskretna muzika koju je imao ko da sluša i da nagradi. Nisam od smrti patrijarha Pavla video srpski narod u boljem izdanju nego u toj dvorani. Pa eto, potresno, baš potresno. Tako je i bilo. Tako je i bilo. I radujem se sada o tom 20. aprilu. Za sam kraj da vas pitam. Da li je tačno da do svog punoletstva niste voleli vaše ime? Jo, jeste, pa odakle vam to sad? Pa jeste, ja sam razmišljala da ga promenim. Zašto? Jer u mojoj glavi samo su babe imale ime Divna, jer moja baba po kojoj sam dobila ime se takođe zvala Divna, pa onda moja neka rođaka koja je starija od mene isto nije direktna rođaka, isto se zvala Divna i sad ja sam u očajanju želela da se zovem nekako drugačije. Nije bilo važno kako, ali bila je važna namera da se Divne otarasim. Međutim, stvarno, naravno, ništa nije slučajno, baš je sada ga naravno treba. Volite. Da. Dobro, pa to sam rekao zato što sam hteo da vam se zahvalim što ste i večeras opravdali vaše ime, što ste bili divni, što, eto, vašim blagim glasom širite tu blagu vest evanđelsku, što preobražavate naše duše, srca i umove. Nadam se da je tako. Hvala vam. Tako je. I Hristos Vaskrs. Vaistinu Vaskrs. Poštovani gledalci, hvala vam što ste bili u ovo praznično veče sa nama. Još jednom čestitamo praznik rečima Hristos Vaskrs. Skresenje Hristova vidješe, poklonim se svijetom Gospodu Isusu, jedinomu bezgriješnomu. Krestu Tvojemu poklanjajem se, o Hriste, i svijeto je Voskresenje Tvoje pojem i slavim. Ti, Boje, si Bog. Razije tebe inogo ne znajem, im ja tvoje imenujem. Pridite si vjerni, poklonim se svijatomu Hristovu Voskreseniju, sebo pide krestom radost, semu miru. Svegda blagoslovljaše Gospoda, pojem Voskresenije Jego, raspjati Jego pretrpje. Smrti u smrt razruši. Voskresenije Hristova vidješe, poklonim se svijetom Gospodu Isusu, jedinomu bezgriješu. Yes.
krestu Tvojemu poklanjajem si, ja Hriste, i svijetoj voskresenje Tvoje pojem i slavim. Ti, moje si Bog naš, razvi Tebe i mnogo ne znajem, imja Tvoje imenu. Svijetom Hristovu voskreseniju, sebo pride krestom radost, svemu miru. Svega blagoslovljaše Gospoda, pojem voskresenije jego, raspjati jego pretrpi. Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna, ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape.